Nein, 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 nein. Wie ist jetzt drum? Ja, das ist euer. Gut, ich komme mit. Hey, der kann ja mit jedem Mann noch hinter.
costuma ir, tipo, foda, né, ele? Doću, doću, ja još imam samo jedan... još jedan, samo mi se ne javlja ta ženska, pa sad ne znam kad ću je uspjet dobit. I onda ja mogu nazad. Šta ja znam, može i ne mora. Ne bi se on bunio ni jedno ni drugo tako, da kako god će. A di ide? Di ćemo to ići? Ja sam opet zaboravila šta si rekla. Bravo. Onda možemo tamo pogledati još nešto. Jeste ti još nešto smislila šta bi mogli još ustaviti? A, mislim, ili hoće ili neće, što ja, meni je glupo sad, ako se mi složimo, šta znam, mi, vi, Fičo, da bi, ne znam, nekoliko, ono da sad radi njega, ako on to ne...